Svima, evo još jedne throwback tehnologije. Za ovaj telefon neću raditi review jer iskreno nemam šta mnogo da pokažem, a već sam radio review za iPhone 3GS. Ali ovo je ovde iPhone 3, znači model koji je izašao godinu dana pre njega. I u suštini, koliko god delovalo da fizički nema razlika, razlike su hardverske, a možda je ono za obične korisnike najprimetljivija razlika što, to jest najprimetnija kako već, to što ovaj telefon ima funkciju samo fotografisanja. Znači ne možete da snimate video materijale, možete samo da fotografišete. U suštini, ovaj telefon sam nabavio za jednu jako smešnu cenu. Tako da vidim da se na oglasima kreću, znači za nekih 15 evra, ove obične trojke. I ako već imate izbor da kupite neki najjeftiniji telefon u radnji, ako vam telefon treba samo za pozive i poruke, nemojte to uraditi, bolje nabavite nešto ovako, jer evo, moj otac je za svoj privatni broj, za službeni iPhone 4, za privatni broj je uzeo neki Prestigio u Win-Winu za 2000 dinara. Telefon je užasan. Bukvalno, znači, čudan mu je interfejs, zvukovi su mu odvratni za zvonjavu, za SMS, za ringtone. Čak i da promenite zvuk, ne zna se koji je odvratniji, užasno iritantan telefon, poruke nešto stižu iz dva put. I onda sam u suštini ovo uzeo za mog oca. Tako da, telefon košta isto kao i taj Prestigio, a u suštini je ovo ipak nekad bio premium telefon. I jako je dobro očuvan ovaj konkretno primjerak kod mene. E sad, trebalo bi da ima verziju sistema iOS 4, ali sad ćemo da pogledamo. Znači, vidite, on nije baš najbrži. Mislim, radi to, ali to je 4.2.1. Kao što vidite, animacije, znači, idu malo isprekidano, jer ovo je telefon ipak iz 2000... koja je to godina? 2008. Ja mislim da je 2008. Ispravite me ako grešim. Evo, možemo da uđemo malo i u neku igricu. Nećemo upgrade. Kao što vidite, igrica ne radi najtečnije, znači secka. I to ne toliko retko. Evo sad je čak i zabala malo. A recimo videli ste da iPhone 3GS nije imao takvih problema. Jeste on bio malo spor, ali generalno je u poređenju s ovim telefonom dosta brži. A izašao je samo godinu dana kasnije. Tako da ovaj telefon je više, znači, za ljude koji će ga koristiti za pozive i poruke. Jer u suštini to otvara, vidite. Dobro, nemam SIM karticu, znam, znači otvara relativno brzo i ovde nemam nikakve kontakte. Da, kreiranje poruke. To radi bez problema i radi dovoljno brzo, znači ovaj telefon se može koristiti za takve stvari. I iz tog razloga nisam hteo da radim review zato što, mislimo, videoklip bi trajao možda 2 minuta. A to je bez veze, znači bukvalno bih pokazao samo neke najosnovnije funkcije koje ovaj telefon može. E sad, on ovde ima jailbreak, ima ovu CD-u, iskreno ne znam ni šta će mu, jer ovaj uređaj nema neku toliko veliku funkcionalnost. Sad baš hoću da vidim da li može da ode na neki website. Neću, na bookmark, ajde recimo da odem na novine neke. Da li će on to hteti da otvori uopšte u dogledno vreme? Iskreno, kako sam se nadao, vidim da je počeo da otvara. Google stranicu je otvorio relativno brzo, nije baš najbrže na svetu, ali da vidimo za Blic ovaj da li će otvoriti. Ipak možda ta stranica sadrži previše sadržaja za njega, pa mu treba vremena.
Dobro, ne zanima me što ne može da verifikuje. I evo ga, otvorio je Blic. Doduše ne kompletno, ali otvara ga malo po malo. Ono što je zanimljivo što je ovaj telefon, mislim ne što je ovaj, nego što ovaj telefon ima jako lep ekran, znači ima isti ekran kao na 3GS-u i kada se pojačava ono osvetljenje, deluje slika stvarno dobro. Sećam se da sam ja neke 2012. godine valjda imao neki Samsung Galaxy Y Duos. Ličio je na ovaj telefon, bio je malo veći, ali mislim ekran mu je bio očajan u poređenju sa ovim. A još je bio, znači, 4 godine noviji telefon od ovog. Ajde da uđemo recimo u neku vez da vidimo da li će to hteti da otvori. Mislim da vam je jasno zašto ne radim review, a već sam i rekao zašto ne radim. Pa mislim otvara vesti, treba mu malo vremena. Inače ne utiče brzina interneta na njegovo otvaranje, jer ja imam dosta brz internet ovde u stanu. Jednostavno, znači, to je do njega. Vidite, on učitava malo po malo. I sad ne znam da li beše Blic ne može da se zoomira ili B92, ne mogu da se setim. Ja mislim da Blic nešto nije mogao. Da, Blic ne može. Ali u suštini, mislim, slika i sam prikaz na ekranu je jako dobar. Da, on nema onu opciju tap to zoom in, to je ipak stari model. I čini mi se da nema onu opciju da kad pritisnem 2 put srednje dugme, pa da, on me ovde stavlja na search. Ne pokaže mi koje su aplikacije otvorene. A to je recimo na sledećoj verziji iOS-a na iPhone 3GS-u bilo. U suštini, za smešne pare za koje možete nabaviti ovakav telefon, znači to je nekih 15 evra, je moja preporuka da ga, ako već kupujete jeftin telefon, izaberete iz razloga što je ovo ipak nekad bio flagship model, jako se dobro drži. Jednostavno, ako ništa, bar ćete imati lep prikaz na ekranu kada obavljate osnovne funkcije, znači kada obavljate funkcije poziva i kada obavljate funkcije poruka. Imaćete lep prikaz na ekranu, to će sve delovati super, jednostavno mnogo bolje nego na bilo kom drugom jeftinom telefonu kog danas možete kupiti u radnji. I naravno moći ćete da proverite e-mail pošto ima internet i moći ćete malo da pretražite nešto na internetu ako vam ne smeta što je sporo. Kameru baš ne preporučujem, videli ste i sami malo ovo što sam mogao da vam pokažem da nije baš nešto, tako da u suštini bukvalno telefon za osnovnu namenu u današnje vreme. Nekada je to bila druga priča, ali danas je ovo što je. I nadam se da ste shvatili razlog zašto nisam radio review, jer inače ne bih imao ni šta puno da pokažem, ni šta puno da ispričam o njemu. Mislim, znam da ovaj klip traje duže nego što bi review trajao, ali jednostavno sam hteo da podelim to neko svoje iskustvo i iskreno mišljenje o ovom uređaju, kao i da ga preporučim nekima kojima telefon treba samo za osnovnu namenu. Meni je drago što sam ocu uspeo ovo da nabavim, jer nećemo više morati da slušamo, mislim, ja i nisam sada tamo, ali kad sam tamo neću morati da slušam onaj prestižio kako se dere sa onim odvratnim ringtonovima, a hvala Bogu neće ni on više morati. Tako da, to je to što se tiče ove throwback tehnologije. Samo se setite da je ovo nekad bio flagship uređaj, a pogledajte, mislim, za današnje vreme koliko je u suštini, ne mogu da kažem neupotrebljiv, upotrebljiv je, ali samo za osnovnu namenu. To će vam valjda dati neku sliku o tome koliko je tehnologija uznapredovala. Možda ne vizualno, jer ovaj telefon ne deluje da je toliko nešto mator. Bar kada gledate u ekran i operativni sistem, iOS i danas liči na ovo podsjeća. Pa čak i po funkcionalnosti. Ali već po hardveru vidite zašto je sposoban, zašto nije i šta je danas sve dostupno i kakvi su danas telefoni potrebni da biste uživali u najnovijim sadržajima i najnovijim tehnologijama. To bi bilo to za ovu throwback tehnologiju, vidimo se i pozdrav.